No, pazarci godinama unazad letovanja planiraju u poslednjem trenutku. Ova navika polako se menja, kažu u turističkim agencijama u Novom Pazaru i navode da se ovih dana uveliko rezervišu putovanja za jul i avgust. Destinacije tradicionalno omiljene u ovim krajevima, Egipat i Turska. Bezbednosna situacija u ovim zemljama je na zadovoljavajućem nivou, kažu u agencijama, ističu da letovanje u Egiptu nikada nije bilo povoljnije. Navike novopazaraca kada su putovanja u pitanju polako se menjaju, tvrde u novopazarskim turističkim agencijama. To potvrđuju time da su već počele prodaje letnjih aranžmana, i to za daleke destinacije, uglavnom Egipat i Tursku. Ponude za svaki džep, kažu, nikada nije bio jeftiniji. Kada je u pitanju dubina džepa, stvarno, u odnosu, kada poredimo neke druge destinacije, kakva je Turska, Grčka ili Španija ili neka druga destinacija, u Egiptu ne postoji taj termin dublji džep. Bukvalno, mi smo bili u hotelu Steigenberger, to je jedan lanac, svjetski lanac hotela koji važi za jedan od skupljih hotela. Usluga u tom hotelu je fenomenalna. Luksuz kakav možete da doživite u tom hotelu, retko možete da doživite u nekom drugom hotelu u Egiptu. Im punje tobogana, punje akvaparkova, punje bazena, luksuznih soba, ali i tu može da se to može da priušti neki naš osrednji standard. Osim cene aranžmana, putnike za Tursku i Egipat veoma interesuje i bezbednostna situacija. Ono što smo mi imali prilike da vidimo prilikom ove posete u Egiptu jeste da je bezbednost u Egiptu na nekom normalnom nivou, da policija... Vi ste tamo letovali, što je tako? Vi ste bili u Hurgadi? Mi smo bili u Hurgadi i okolnim mestima oko Hurgade. Ono što smo mogli da primetimo jeste da ima policije na ulici, što je sasvim normalno, ali je sigurno ima manje nego na našim ulicama. Kod njih je retkost da se vidi saobraćajac na ulici, dok kod nas ima na skoro svakoj drugoj, trećoj raskrsnici. Tako da, što se tiče bezbednosti u Egiptu, ja sam bio skeptičan do samog odlaska, ali video sam da nikakvih problema nema u Egiptu i teško da može da se desi, sem ono što može da se desi u svakom drugom gradu u svijetu. Mesta za sve one koji žele da letuju u Egiptu ima dovoljno, ali cene aranžmana su povoljnije sada nego pred samo putovanje.